Ajde da uključimo Aleksinu majku, da je živ danas. Dragana, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Vaš sin bi imao 21 godinu. Kada čujete sve ovo što ste čuli, a namerno smo vas pustili da slušate i izjavu majke, i izjavu direktorke, i da slušate ceo ovaj razgovor, šta vi kažete? Dobro jutro pre svega. Hvala vam na pozivu. I o čitavom slučaju dečaka, evo, saznala sam da se zove Marko iz Zemuna, saznala sam putem medija. Čujem da je gost vaše emisije direktorka škole. Pa ću reći ovako, apsolutno mi je jednostavno neshvatljivo što se tiče ove situacije da vi imate slučaj vršnjačkog nasilja koje traje od šestog razreda. Znači, vi već imate saznanje da se sa tim detetom nešto dešava i da vi toliko čekate i da vas spreči jedan školski raspust i da vi onda pravdate sebe time što ste doveli dete u situaciju da razmišlja da sebi oduzme život, pravdajući time da niste imali vremena da postupate. Uz dužno poštovanje direktorke škole, znači, zaista je neshvatljivo da protokol o postupanju jasno kaže da se na nasilje, naročito vršnjačko, reaguje odmah po saznanju. Znači, vi ste imali u šestom razredu saznanje da se sa tim dečakom nešto dešava, da je on odbačen, da je on izopšten iz grupe, da on trpi nasilje od tri dečaka istog razreda. Od majke ste dobili saznanje da je zamolila da dete prebacite u drugi razred, da već ima decu sa kojima može da ostvari komunikaciju. I to vam nije bilo dovoljno i nije bilo dovoljno upozorenje da jednostavno nešto uradite. Ponavljam, za slučaj sam saznala iz medija. Reći da je majka ima reality nastup, ma kako tumačeno, u najmanju ruku sa vaše strane je neodgovorno i neprofesionalno, s obzirom da ste pedagog i psiholog. Takođe, moram da kažem da ste, takođe iz medija sam to pročitala, dali takve izjave gde ste potencijalno i drugu decu doveli u opasnost. Znači, dete koje je počinilo nasilje nad dečakom, rekli ste da nema oca. A dovoljno ste svesni toga da i dečak o kome govorimo i koji je žrtva vršnjačkog nasilja nema oca. Znači, dete je samohrane majke, što samim tim treba da vam bude veliki alarm da dete živi bez jednog roditelja, da je razmišljalo da sebi oduzme život, i pozivanje Alekse i čitave priče zaista treba da vam bude jedna crvena lampica da reagujete odmah. Znači, nemojte me ubeđivati u to da niko od nastavnika škole nije primetio da to dete sedi samo u školskoj klupi, da deca izbegavaju da sede sa njim. Znači, može da ne primeti razredni starešina, ali gde vam je u sistemu ostalo nastavno osoblje? Znači, nastavit ću samo u vezi problem učenika. Naveli ste da u drugom razredu, u odeljenju sedmog razreda, imate problem učenika koji se adaptira. Šta to znači? Znači, sada ste poslali poruku da imate problem sa još jednim dečakom, čime ste dete doveli u potencijalnu opasnost. Znači, potpuno, potpuno neprofesionalno. Takođe, ste izjavili u medijima da dete koje trpi vršnjačko nasilje ume odlično da odgovori. Šta to znači? Znači, minimizirate nasilje koje je počinjeno nad njim. Znači, želite da opravdate sebe zarad deteta koje je u ozbiljnom problemu. Dragana, da li verujete da će biti Aleksin zakon usvojen? Šta bi to promenilo da je sada ovaj zakon na snazi? Pa Aleksin zakon bi konkretno ovako nešto i ovako nepostupanje i ovakav vremenski period koji je prošao od saznanja da dete trpi nasilje do nereakcije doveo do toga da dovede do jedne kazne odgovornih u školi. Znači, meni je zaista žao što možda delujem zaista neprijatno, ali znate kako, šta ste vi prepoznali ste ovde, Dragana? Direktor škole. Dragana, da li ste vi nešto... Da? Da li ste vi delujete sada vrlo ljuto? Da li ste vi prepoznali neku od reakcija i da li poredite prosto slučaj, s obzirom da ste samo kroz medije bili sa ovim slučajem, nekako prosto smo vas i pozvali zato što vas je dečak negde pozvao u pomoć. Tako smo mi to doživjeli.
Ima li ovde sličnosti sa onim što se desilo sa Aleksom? Ja sam to tako doživjela. Kako da nema? Znači, ja sam upravo Markov poziv doživjela da je to ne pominjanje Aleksa, upravo poziv za pomoć. Znači, zato me je sve to i dotaklo, zato i ovako reagujem i zato sam i ljuta. Znači, šta se čeka? A sa Aleksom ima, zato što je to minimiziranje slučaja, takve izjave, znači, bežanje od odgovornosti, kako da me ne podsjeća? Znači, Aleksa je u šestom razredu je i upravo tako krenulo kao sa Markom. Znači, zadirkivanje, izopštavanje iz vršnjačke grupe, znači, jednostavno, i problem je samoran narastao, zato što i njegovi, i njegova direktorka tada škole i zaposleni škole, zaposleni u školi su upravo negirali nasilje. I jednostavno, ako već imate saznanje, reagujte odmah. Što se tiče psihologa vaše škole, obraćam se direktorki. Ostanite na vezi. Smiljana, vi ste različite.